Ovo je jedna od težih utakmica, ja bih rekao, Pirota ovde u Pirotu. Imali smo nešto laganije mečeve, imali jedan jak turnir i sad se namerili na jednu čvrstu ekipu koja je kao i mi u fazi priprema. Ja sam se malo raspitivao o vašem timu, radi se o najozbiljnoj superligaškoj ekipi, još uvijek je rano za bilo kakve ocene, ali koliko vam je donela ova utakmica, šta ste videli? Pa, utakmica nam je sigurno donela dosta, zato što je ovo naša prva utakmica. Mi smo odradili 13 treninga i nijedan više. Tako da ovo što smo mi večeras pokazali, ovo je više od onoga što sam ja očekivao od svoje ekipe. Ekipa Pirota je ekipa koja igra jako lepu i dobru košarku, ja im čestitam. Mi nismo očekivali nešto više od ove utakmice, upravo iz razloga jer smo odradili samo nedelju dana treninga. U tu nedelju dana treninga je stalo 13 treninga, put koji je dalek i tako dalje i tako dalje, tako da ja sam zadovoljan. Kad vam počinje prvenstvo? 10. oktobra. Dobro, imate vremena. Igrali ste ovde, igrat ćete u Nišu i u Kraljevu. Da, mi sutra putujemo za Niš, igramo sa Konstantinom i prekosutra igramo u Kraljevu sa Slobodom. Dobro, još nešto ovako o Pirotu koji je prošle godine bio na korak do prve lige. Ne znam koliko pratite događaje. Sad smo promenili ekipu, šta ste videli dobro? Pa ja u Pirotu već godinama vidim svašta nešto dobro. I mislim da nisam jedini koji to vidi. I mislim da je Pirot trebao još prošle godine, ako ne i one tamo prethodne, da bude prvoligaš. Ja im želim svu sreću i želim im da ove godine ostvare svoje planove i ciljeve i da budu prvoligaši, jer to zaslužuju. Ono što u ovom trenutku mogu da kažem, s obzirom da je evropsko prvenstvo, s obzirom da su naši treneri svuda po Evropi napravili dosta toga, meni je drago što ste vi u Bugarskoj. Nisam vas čuo, izvinjavam se. S obzirom na atmosferu, na evropsko prvenstvo, na dobre igre, na to da naši treneri mnogo znače u evropskoj košarci, kažem, meni je drago što ste u Bugarskoj. Hvala vam najlepše. Želim vam sreću. Hvala. Samo napred.